Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trigonometrijske funkcije, tačnije adicione formule. Treba da dokažemo identitet, odnosno da je ovo jednako sinus na kvadrat beta. Ajmo da vidimo, prepisat ću kosinus na kvadrat alfa, pa imamo minus 2 kosinus alfa, kosinus beta puta, i sad ovde sledi adiciona formula. Dakle, imat ću kosinus alfa, kosinus beta, pa bude minus sinus alfa, sinus beta. Dobro, pa imamo plus. Ovde imamo kosinus na kvadrat, tako da ćemo ovo pretvoriti. Dakle, to je kosinus alfa, kosinus beta. Znamo što sad, dakle, bit će minus sinus alfa, sinus beta, pa stavimo sve na kvadrat, jer mi u stvari ovdje imamo kosinus na kvadrat. Da je jednako sinus na kvadrat beta. I sad sređujemo, dakle, kosinus na kvadrat alfa minus, ovo sam mogla odmah da izmnožim sada, dakle 2 kosinus alfa kosinus beta puta kosinus alfa kosinus beta, dakle množi prvo ovo pa ovo, imat ćemo 2 kosinus na kvadrat alfa kosinus na kvadrat beta, pa ovde minus i minus daju plus 2, ove sve različito, tako da ćemo samo da ga prepišemo bukvalno, kosinus beta, sinus alfa, sinus beta. A ovdje imamo kvadrat binoma, dakle imat ću plus, prvi na kvadrat, kosinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat beta, minus dvostruki prvi, dakle sve ovo moramo da prepišemo, sinus alfa, sinus beta i plus. Dakle, možemo ovako ispod da ga dopišemo, da ne bismo prelazili ovamo, sinus alfa, sinus na kvadrat beta, da je jednako sinus na kvadrat beta. Dobro, vidimo da su ova dva potpuno ista suprotnog znaka, pa ću da ih precrtam. A ovde imamo, dakle, samo jedno kosinus na kvadrat alfa, to ću da prepišem. Imam minus 2 kosinus na kvadrat alfa kosinus na kvadrat beta plus kosinus na kvadrat alfa kosinus na kvadrat beta. Dakle, to će biti minus kosinus na kvadrat alfa kosinus na kvadrat beta. I ostaje mi ovo plus sinus na kvadrat alfa sinus na kvadrat beta, da je jednako sinus na kvadrat beta. Dobro. Za ove dva izvući ću kosinus na kvadrat alfa ispred zagrade. Ovdje će ostati 1 minus kosinus na kvadrat beta. Plus, ovo ostalo prepisujemo. Dakle, imat ću kosinus na kvadrat alfa puta. Dakle, 1 minus kosinus na kvadrat beta je u stvari sinus na kvadrat beta, jer mi znamo da je kosinus na kvadrat beta plus sinus na kvadrat beta jednako 1. Pa imamo plus sinus na kvadrat alfa sinus na kvadrat beta, da je jednako sinus na kvadrat beta. Možemo zajedničko da izvučemo ispred zagrade, a to je sinus na kvadrat beta, pa ćemo imati puta, ovdje je ostalo kosinus na kvadrat alfa plus, ovdje je ostalo sinus na kvadrat alfa, da je jednako sinus na kvadrat beta. S obzirom da znamo da je ovaj zbir jednako 1, mi smo u stvari dobili da je sinus na kvadrat beta jednako sinus na kvadrat beta, čime smo dokazali ovaj identitet. To je sve za ovaj video. Pozdrav!